Takozvani ledeni dani pravo su vreme za zimske sportove. Osnove klizanja, ali i kako da pravilno ustanu posle pada na ledu, uče i ove godine mališani u Pirotu tokom božićne škole klizanja. Interesovanje za ovaj program ne jenjava. Kad sam prvi put došao, bilo je kao teško, ali odmah sam se podsjetio od detinjstva kako sam klizao i eto sad znam da klizam. Najinteresantnije mi je što ima puno dece i što je zabavnije kad se klizamo i igramo. Mi je baš interesantno, ovo mi je prva godina, odlučila sam se za klizanje, da idem u bojišnu školu, zato što je to nekako sezonski sport, a u toku godine ima puno obaveza, sad je zimski raspust. Lepo mi je, volim klizanje i volim da treniram. Bilo mi je baš zanimljivo vamo da se upišem, prva mi je godina i nastavnice su baš dobre. Najviše mi se dopada što se klizamo i što učimo uvek nešto novo. I je li teško? Ne. Među instruktorima koji rade sa decom je i Marina Todorović. Kaže da je na časovima škole klizanja svakodnevno 30 mališana. Dodaje da je i školski uzrast pravo vreme da se nauče i osnove ovog sporta. Kako da stojimo na ledu, kako da kližemo, kako da zadržavamo ravnotežu, te neke, da kažem, osnove klizanja. Što mlađe, to naravno mnogo lakše, usvajamo i neka znanja i veštine vezano za sport, ne samo za klizanje, za bilo koji sport, što mlađe, ali dobro je da kažemo, to neki školski uzrast, oni su već stabilni i ono što pričamo, prihvataju to neko znanje i usvajaju. Zabavno im je, družimo se, osmislimo im neki program, da nije ono čisto samo suvoparno klizanje, nego da tu budu i neke igrice, zabava na ledu. Interesovanje za klizanje ne jenjava već 10 godina od kako je Pirot dobio klizalište koje se tokom zime instalira na omladinskom stadionu. Grad je klizalište dobio kroz projekat koji je realizovan sa opštinom Montana u sklopu programa prekogranične saradnje Evropske unije Srbija-Bugarska.